Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Dragi gurmani, danas slavimo rođendan. Kultna beogradska kafana Kod Neše slavi 3 decenije, a to je nešto što se ne propušta. Ovdje ćemo dočekati gazda Neša i prijatelji, a sto će biti pun. Specijalitet kuće, gibanica, njeguška pršuta, juneći ramstek, pihtije, domaće kobasice, sir iz ulja, pečenje, sve sa domaćom rakijom da lakše sklizne. Podsjetit ćemo se kako se pravi čuvena gibanica, kako je nastala ideja za poznato doniranje krvi, kako su napravili crkvu i zvono i kako cijelo ovo druženje traje već 30 godina. Dobrodošli Kod Neše. Prvu epizodu Gurmana završili smo baš u kafani Kod Neše, a evo, 77 epizoda kasnije vraćam se na mesto zločina. Beograd je moj glavni grad, to je moj grad i ja njega smatram prestonicom dobre hrane. Ne samo na Balkanu, već i u Evropi. Ako je Skadalija srce dobre kuhinje i hrane, onda je kafana Kod Neše duša kafane i kafanskog života. Evo pogledajte, ima li bolji način da se počne dan? Ova slika. Prase se okreće, ovdje fali samo rakije i par drugara. Gurmani, idemo Kod Neše. Ako me dobro služi matematika, 30 godina znači 11.000 dana gurmanluka. Neši je danas rođendan, u stvari njegovoj kafani, njegovom restoranu. I ta priča traje 30 godina. Ovdje ćemo svi da popijemo, pojedemo i da mu poželimo još 130 godina ovako. A na mlađima sve to ostaje, on je to ostavio sinovima i ta priča da traje. Goca, je ta čuvena pita gotova? Evo, upravo da se vadi. Da vidimo šta se dešava ovdje. Ajde. Nema slađevo te. Nema. Vidi kako je. 3 jezika govori. Vrela. Stavljaj ovdje i sečemo. Sad će još malo gosti i počnu dolaziti. Kako je. Šta su idemo u taj recipe? Sir, jaja, prašak za pecivo, kisela voda. Kisela voda. Da. Sir punomasni. Tvrdi sir. Pa to samo tvrdi punomasni. Znači ne može da bude od postnog sira za pravi pita. Ne može, nikako mora da bude masna. Tako je. Da curi. Da curi, normalno bude prava. Ovo otvara apetit. Po dolasku u restoran ulazim pravo u kuhinju. Goca Gordana pravi pitu. Pita ona prava koja curi. Masna, debela, softana, vruća. To je san snova, ljudi. Pita, to je onako kao starter jelo. Ovo je ta čuvena pita Kod Neše i za nju prvo morate se malo napijete, to je da popijete malo više i onda dobijete ovo. Stigo je i gazda. O, slavljeniče, ja sam već bio u kuhinji. Da si mi živi zdrav. 100 godina. I kafana prvih 30 je veoma, veoma uspešna bila. Hvala, svi živi zdrav. Ti vidiš, već si servirao sve, jel? Tako, izvolite. Hvala ti. Imam i ja nešto za tebe. Znaš da goste ne dolazi praznih ruku. Ti si stari rakijaš, voliš rakiju, evo jedna dobra. Hvala. Nije loše, probat ćeš pa da mi kažeš kako je. Probat ćemo. Kako se osjećaš sada kao čovjek koji drži 30 godina uspešnu kafanu? Pa što se tiče uspešnosti dobro je, samo 30 godina je mnogo. To je znak da stari. Ide život. Ja sam ovdje mlad, kod tebe nekih 15 godina dolazim intenzivno. Tako da znam sve što imaš ti ovdje i mnogo mi je lepo. Bilo društvo je fenomenalno i svima pričam. Ovdje je kao kod kuće. U čemu je tajna? Šta si ti tu nešto radio da ceo grad zna za tebe, da si ti takav domaćin? Pa ne znam o kojoj tajne bi najbolje voleo da kažu gosti koji će uskoro doći, pa da oni sami pričaju o tim tajnama, da ne pričamo mi. Mi se trudimo da bude lepo i ukusno, a gosti su ti koji će da kažu šta treba. Medzetluk je tu, ali prvo da nazdravimo.
Znaš, ove čaše su standardne ovako velike. Ne, to su Trojka. prave srpske Prave? trojke. Ovdje staje, boga mi, jedno 50 grama, a? Pa ovo je da krenemo ovako. Da krenemo. Da nam bude prijatno. Ajde, živi bio. Sa Nešom krećemo u otvaranje dana. Bez rakije ništa. Piktije su naš Standardno dobre. zaštitni znak. Zaštitni znak. To su juneći repovi, juneće teleće noge. Znači nema nikakvog pametovanja, znači to je to. Gomila mesa, Hvala Bogu, lagano ali pravog mesa. pravog mesa. Ovo je njegovska pršuta koju sam dobio od kuma pre jedno 2,5 godine, čuo sam je za ove prilike. Najbolje godine za jednu pršutu. Da, juneći damsak je, što kaže, tradicionalno, toga mi sami pravimo, ali imamo dobru domaću kobasicu Uvijek je bilo dobro Nešom. koja sami pravimo i Lagano papricirana. da ne bude mnogo ljuta i tako. A ovo je sir iz ulja. To je iz ulja sir koji se otprilike stavlja u maslinovo ulje negdje oko 1. septembra, a mi ga koristimo tamo oko Božića. I pita tvoja legendarna gibanica. Gibanica, zaštitni znak naše kuće. Pršut jedan, pršut drugi. Sir iz ulja, sir ovaj, sir onaj. A rapsodija, dan kreće, to ide. Pre 30 godina bio je samo ovo deo, bio nam je tu šank i ovdje je bila kuhinja. Tako da smo u to vrijeme prodavali jedno 20 kg ćevapa i 3 pečena jagnjeta i 20 kg krivaca, što danas ne možemo da prodamo. Dnevno. Da, dnevno. Ali sad ima mnogo veći asortiman, pa zbog toga. Tako da je... Ali imao si jak start, znači. Jesmo imali dobar start i, hvala Bogu, proširivali. I još, i danas je tako. I tako je, i širimo u im Boga. Ovo ide ovdje na nepušače, pa ovdje koji ima slabu prostatu. Tako je. Ovo je ovdje deo je malo drugačiji. Ovdje je malo drugačiji, ovdje je... Puno drvo, sve pivnica. Da, sedenje. Reci mi ti znaš ovdje gdje ide odakle ovaj luster? Ovaj luster je pre par godina pokojni Čikabrana Crnčević nam poklonio i to je uspomena na njega, jer ipak je ovdje mnogo naših dragih i poznatih ljudi i sedelo i pisalo pesme i tako da lepa je to uspomena. Ipak je to 30 godina. Čega setiš? Pa ti sad kad sedeš, ovoga se zamisliš puno. Ivane, ti si mladi gazda, mladi naslednik ovog prelepog restorana. Ima li nešto novo? Znamo ti je nešto stavio veliki emanet. Teško je da ovakvu kafanu ti je dodaš nešto, oduzmeš. Ovdje sve ima. Sve je najbolje. I to ti je neko breme. Kako se boriš s tim, prvo to? Pa, borimo se. Nisam ja sad jednom ovdje, ja sam već ovdje 18 godina. Ti si rođen u kafani? Tako je, bukvalno rođen u kafani. Učio sam vremenom, nadam se da sam naučio, vidjet ćemo da li je to kako treba. Trudimo se sad, ja i brat, malo da ubacimo neke nove stvari. Ovo sve što je, naravno, otac napravio, sve držimo isto. Državoj, nemoj pihtije, nemoj izbati škice, kupac, sve stvari, to nek stoji. Brizle, krezle, sve to neka stoji, a ti ubacuj te neke nove momente. Pa i dolaze mlađi gosti sad. Imat ćemo jedan dan, grčki dan, imat ćemo neko jare na pari. Bi još neka grčka jela, za početak pa ćemo posle vidjeti. Već je to dovoljno. A onda sam pokušao da budem novinar. I kao na traci smenjuju se moji i Nešini prijatelji. Da kažu šta misle o našem prijatelju Neši, ovom restoranovom mestu, ovom kultnom mestu. Ovde je sve fenomenalno. Druženje, prijatelji, sve je bajkovito. Stiže društvo, popunjavamo kafanu. Nema šta da pričamo o Neši. Nešo je više domaćin u goste, po mene. Znači pravi domaćin. Isto kao u kuću moju kad dolazim ili u bilo čiju najbliži rod, rođeni, tako mi se. I ne dolazim ni zbog mesa, ni zbog svega, jer sve je ekstra vrhunsko, ali dolazim isključivo zbog Neša i zbog društva našega, zato što se osjećam isto ko u svojoj kući. Pa pravo da vam kažem, ovo stvarno je neki porodičan, više nego drugarski odnos. Prema njemu, takav je čovek,
tako smo se Otvoren, nešto širok, našli, velikog srca. Jeste. I što kaže ono, i spreman da pomogne, i spreman za druženje. Velika duša jedna, kako bi ja to rekao. Pa jedno 30 godina smo prisutni u kafani, ovde moje društvo i ja. Različiti profili ljudi. Interesantno je da su ovde sa mnom dolazili monasi iz Hilandara, bili su gosti u kafani i oduševljeni su, znači, Nešom kao čovekom, kao gazdom koji je uvek znao i da priđe i da ugosti. Našao je, znači, način da pripremi hranu koja je njima prilagodljiva. Tako je. I tako, znači, uvek je Neša. Izvini, koliko imaš kila? 130? Nemoj da me vređaš, 155. Pardon. Ne, Neša bira drugare. Je ti žena brani da ideš u kafanu? Uvijek se svađamo. Pokušava. Ja kad legne mora dođi i muva me, jesi pio, pa valjda se vidi da sam pio, jevemu, stvarno da ti pričam, razumiješ? Uskoro neće biti slobodnog mesta. Beogradske kafane više nisu kao što su nekada bile. Ovo je, čini mi se, jedno od retkih mesta gde čovjek može da se osjeća kao nekada u kafani. Pre svega zbog atmosfere i, naravno, dobre hrane, dobre usluge. U čemu je tajna dobre kafane? Čist oljnak, dobra hrana i dobra usluga. Ovde ima i više od toga. Ovde je jedna dobra atmosfera, jedna dobra kućna i jedna prijateljska. Ovde većina ljudi, ili skoro svi koji ulaze u ovu kafanu, su prijatelji. I svi su isti, izvini, svi su isti. Jeste, dolaze pravi kafanski ljudi. Ali ovdje nije priča o hrani i piću. Kafana kod Neše je druga kuća. Ne postoji varijanta da sam ja seo ovde, recimo, popio rakiju, drugu krenuo, da ona nije rekao rakija ne može da se pije na suvo, daj sira malo, daj ovog, daj onog, i tako krene priča i završi se u nedelju. A da li si ikad bio ovde da nisi dobio turu pića od gazde? Ne. Evo ja, to isto i koga god sam pitao, to je sve tako. Znači, to je neka ta priča. On nas je prosto obrazovao da kad uđeš u kafanu, prvo kažeš dobroveče svima, onda kažeš dajte piće. Piće, zasedneš i kako ste, šta ste. To je osnovna kultura kafana. To se izgubilo, što ga ovdje ima. Ljudi, Neša je veliki dobrotvor. On i njegova ekipa, oni su skupili tonu i nešto krvi, malo li je litara. Mi smo 2007. došli na ideju, gledajući slučajno televiziju, da nema krvi u Beogradu. I dogovorimo se, Dragan Vuković, kum i ja, da damo krv. Ja sam rekao, uslove samo da bude u kafani. Svi se krstili, pa vidi, kafana je kultno mesto u srpskom narodu. Tu se svađaju, tu se mire, tu se venčanja, i lepe i ružne stvari se dešavaju. Zašto ne bi dali krv? Mi smo za 10 godina, 2016. smo zadnju akciju radili 10 godina, dali oko 1200 litara, ne jedinice, krvi za 10 godina. Znači, 1200, tu se obezbeđivao vo na ražnju, svinja na ražnju, sve je bilo besplatno, iće i piće, osim alkohola. Ovo se sve isprazi napolje, svi stolovi do vani. I sve idolni kreveti za krv. Tu je bilo 10 kreveta, prethodni separe je bilo gde su lekari davali crno na belo da li može, neko ne može. I jednostavno, Petar Božović, koji nažalost malo pre se javio, danas smo zakazano snimanje, ne može doći. On je bio promoter svega ovoga. A ekipa Dragana Vukovića ovde, na ovom malom skromnom mestu, je skupila pare i donacije da napravi crkvu i zvono. Pa im je malo zvono bilo 100, da bude teško 100 kg, nego bude 250. Znači, to su ljudi velikog srca. Vrhunac svega je bio osvještanje crkve i puštanje u službu koja treba da se obavlja, gde se radi. I pri čemu je Nikolaj Dobrobosanski, koji je bio bolestan, došao i tada nam je dodijelio gramate. Ovdje u kafani je potekla ideja da kao donacija da skupimo, da napravimo zvono. Zvono je 400 kg, skupili smo ovdje nekih 7-8 hiljada evra, odnijeli to zvono, postavili ga na crkvu, elektrificirali sve. Onog dana kad se aktiviralo zvono, tada su ljudi sa Pala zvali i pitali šta se to čuje. Jer im nije bilo jasno da se sa Romanije, iz tog sela Obrtića,
čuje zvono na palama. To je sasvim dovoljno za jedan život ljudski, jer tako? Ovo je posebno mesto. Nikola, koliko se peklo ovo prasence? Ovo prasence oko 4 sata se peklo. Šta mu radiš? Da bi kožura bila ovako? Pa to mora biti temperatura jača. Znači pri kraju se pojačava temperatura? Jeste, da bi kožica bila krckava. Nema polivanja pivom, ne? Ne. Ne, ja sam protiv toga. Ne. Onda ima neki drugi ukus i to neko to voli, neko ne voli. Neša kao gazda, to čovjek samo treba tako da poželi. Da poželi, tako? Da, znači samim što se dogovori, što je tako. To on ispoštuje maksimalno. 18 punije 19 godina kako sam ja ovdje. Nemaš greška ništa? Ne, nikad nismo. I sve što smo se dogovorili, sve što sam zatražio, ispunio. Ispunio, da. Ljudina. Zato mu se vraća i treba da mu se vrati oko na lep način. Gurmani, ovako se prave bajadere. Čekajte, Nikola, daj malo se pohvalimo tamo. Restoran Neša, znate gde je, ne treba vam navigacija. Ako ne znate prvog čovjeka u Beogradu, pitajte gde je restoran Neša i on će vam reći gde je. Nikola, stručnjak. On priča i radi i seče. Ali ne može se zezne da stavi nekom samo rebra i nekom samo plećku. Ne, ima deo ovoga. Tako pravi majstor seče pečenje. U kuhinji se radi neumorno. Krčkaju se lonci, obrće roštilj, peče se lepinja. Drugari, ali ovo je poenta ovih kafana. Ovo je obična lepinja. Lepinja oko lepinja ima ih svuda. Međutim, ona se seče na sitne kockice. Evo ga to ovde. I ima raznih začina. I zovu se još ili pec hleb, ili bećarac, ili studentski hleb, ili nafor, ili ciganski hleb. Znači možda birate, ime nije ni bitno, ali ukus je neprevaziđen. Znači uđite u kafanu i ovo vruće ispred vas dolazi i vi to boc uz neku salatu, sezonsku ili kisel kupus ili bilo šta drugo. Ili možda nešto ovako. U ovom restoranu se služi hleb, lepinja koja je malo prepečena. Ide malo belog luka, malo začina i to je ono što ti otvori apetit. To ima svuda, ali ovde je najslađe na svetu. Ljudi, ja sam ovdje uzurpirao sam mesto ljudima, ženama vrednim koje rade. Evo, ovo je jedna kolejnica, ovako, pogledajte. Ovo je naš domaći brend. Kak je Nemci, kak je bakrači. Jede se ovo u celom svetu, ali naše meso najukusnije. Ovo je taj čuveni specijalitet kuće kod Neše za 2 osobe. A ima 2 do 2200. Pa eto, dođite i vidite kako izgleda. Ja sam ga probao 200 puta. A možete vi. A kad smo kod obilnih porcija, evo još jednog delikatesa iz ove kuće. Ovo je svinjska dimljena vešalica. Ima preko kilogram i 100, kilogram i 200, ide do kilogram i po. Kako kad se šta uhvati. Evo, ovo je jedna porcija. Tako se jede kod nas na Balkanu, u ovim prostorima. Konkretno u Beogradu, ovde kod Neše u kafani. Skromno, kao i uvek. Nešo, pre nego što krenemo da objašnjamo ovo jelo ovde, da si mi živi zdrav još 1000 godina. I vi sa mnom. Živi bio. Sad ćemo da... Osim ovoga, što je jedan mali delić ove vrhunske kuhinje, ti ovde uvek imaš brizle, uvek ima crevca, uvek ima pikljevi, uvek ima punjena krilica. To nisam imao nikad, to sam imao prvi put kod tebe ovde u životu. Ali ove stvari ovde, ljudi moji, pogledajte ovo. Znači, oprezno... Ovo je porcija za jednu osobu. Ne, pa to sam ja rekao, ti kažeš, znači, ovo je za jednu osobu. Oprez. A ovo je za 2 osobe. Ovo je za 2. To je za moje goste koji su gurmani. Ko nije gurman, ne treba dolazi ovdje. Treba. Ali neka pojede manje. Ti si mi prošli put u prvoj emisiji rekao da je neko pojeo 2 ove. To je momak, on je kaskader u televiziji, pojeo je 2. 2. To niko do sad
Evo, a ovo, jer može neko sam da pojede ovo? To teško. Teško. To je oko 2 kg pečenog mesa. Jer je roštilj, to je roštilj. To je roštilj, ali oko 2 kg pečenog, ne svežeg. Ne, pa ti svaki dan imaš tematike neke. Da, svaki dan. Ponjak imamo prasvetinu, utorkom jagnjetinu. Brizle kad se pogode? Brizle kad dobijemo prave. Kada? A to su teleće. Telepa? Veoma je teško nabaviti, ali kad se nabave to su ili teleće ili ne nabavljamo uopće. Ovo je kafana gdje se jede meso. I ovu kafanu ne treba posebno predstavljati, ovo ceo grad zna. Znači samo kažeš kod Neše i on zna o čemu se radi. Neša uvek pravi velike porcije da je kako od kuće. I zato mu ova kafana ovako radi. Ljudi, ovo je tako mekano. Da vi nemate pojma, pogledajte to. Vidi kod steče, pogledaj. To je vešalica sa Uba i Srlića. Čuvena vešalica. A i u to ime. Da nam vešalice bude uvek ovako lepe. Ovako velika i mekana. Da. Pikljevi jagnjeći danas nisu bili, nažalost, ali slušajte ovu priču. Ovo moram da ispričam. Znači, jednom mesečno, Neša svaki put kad peče jagnjiće, on pikljeve skloni sa strane za svoje društvo. I jednom mesečno nas pozove. To on spremi, kuvane u velikim loncima i tu je nekih 100 komada tih pikljeva. Znate šta je piklj jagnjeći, to je kuvano, to je delikates. I mi sedimo, jedemo, pijemo, ali na kraju dana i dalje ima pikljeva. Svi smo mi siti. Priča traje. To je vesela priča. Kaže Neša, hoćemo sada neki dezert. Pa ako može. Hoćemo 50 ćevapa. Rekao na pola sa puno crnog luka. I većina za stolom od nas 20 kaže nemoj. Kad dođu ti ćevapi, ode sve, samo ne sade, samo ispare. Sve se pojede. Ovo su naši. Ovo je top tako. Jeste. Znači domaća ledena kocka, domaća krempita. Kotorska, čuvena, risanska, tulumba, baklava i orasica. I orasica najbolje. I ovo je, znači, nije ovo samo muška kafana, samo jede meso, pečenje. Ne bre, kakvi. Ovo je šmekerski sve. Šmekersko sve. Dobro, ništa, ti odnesi ovo ovima ko voli slatko, a meni daj 50 ćevapa na pola i... A ne, imam ja za tebe nešto drugo. Ajde, sačekat ću. Evo ga. A ovo je za tebe... Pršutinom. Poklon. Jer 2,5 godine ili 2 godine? 2 godine, hercegovački iz Trebinja. Dođite pa ljubac, dađi bater, brate moj. Pa imajte vi ovakve prijatelje. Igore, ljubite brat. Tako vam je to kod Neše. Dođeš na rođendan, dobiješ poklon. Deki, pre godinu i nešto dana, par meseci smo krenuli u pilot emisiju Ti i ja zajedno. Jeste, bilo je veselo. Bile su, taj dan nam je bio zadatak da obiđemo 3 restorane, 3 kafane. Međutim, posljednja kafana koja nam je najdraža, najmilija je ostala tu onako kao šlag na tortu. Lepo je što i za ovaj specijal, za 30 godina postojanja ovog restorana, si napravio emisiju ovu. Ali pored toga, ima čovek. Ima naš Dragan prijatelj, koga sada pozdravljamo i želimo mu da stegne pesnice i da ozdravi što pre i da bude s nama. Ljubimo te, Gandra. Drž se. Dragane Sokole, oporavljaj se pod hitno, pa da proslavimo još mnogo rođendana kod Neše. Dragi gurmani, ne zaboravite da uživate, a meni je domaćin u sledećoj epizodi jedna posebna dama.